vježberi kukuruzna trešnja ovdje, dobrodošli u danas novi klip. Danas ćemo snimati novi izazov, isprobavanje hrane. Pronašao sam ovdje jedan čudan proizvod, stigao mi posle mjesec dana. Danas ćemo da probamo, verovali ili ne, prvi put u životu, medveđe meso, medveđe salama. Ovaj čudan proizvod sam kupio sa jednog sajta, slovenskog sajta. Ideju, inspiraciju za ovaj klip sam dobio od Kristijana Golubovića, u jednom klipu je bio rekao da je jeo medveđe meso i zbog toga tako jak i snažan. Tako da mi je palo na pamet da kupim ja medveđe meso i da probam da vidim kakav ukus ima. Tako da ništa ljudi, to ćemo danas da snimimo. Ovdje da vam pročitam samo šta sve ima u ovoj salami. Ovaj nije čisto medveđe meso, ima znači ovdje meso medveda, svinjsko meso, slanina, piranska sol, ekstroza, začini, antioksidant. Tako da nije čisto medveđe meso, ali ga ima. Nadam se da se nije pokvarilo, čekao sam mjesec dana da mi stigne ovaj proizvod. Da vidimo šta se ovdje dešava. Nisam nikad jeo medveda, tako da, evo da izvedimo. Evo ljudi salama. Još jedan put. Piše medveđe meso, medveđe salama. Tako da, ništa, ovdje ću sada isjeckam komadiće. Imam ovdje secko. Inače ima čudan miris, već se osjeća. Evo skinuo sam ovo. Ajde da isjeckamo na komadiće. Nadam se da mi radi ovaj secko, nisam ga odavno koristio. Kako se ovo, se vidi. Ok, super radi secko, ovo sam kupio na Buvljaku 30 dinara. Tako da ljudi, na Buvljaku imate svašta da nađete. Evo kako izgleda. Ništa, to je to, uzmemo malo leba. Da napravimo, šta ja znam, neki sandvič. Evo ljudi. Da ne komplikujemo puno ovaj klip, znači napravit ću medveđi sandvič i da promadimo kakav ukus ima ova salama. To je to. Da ne bi bio dugačak klip, ajde vidimo kakav ukus ima medveđe salama. To bi bilo to, živeli. Da stavim ja ovdje telefon za hitnu pomoć, ako bude trebalo. To bi bilo to, živeli. Nadam se da neću da se otrujem. Wow. Wow. Ima lep neki ukus. Evo ljudi, još jedan put. Medveđe salama. Znači nisam mogao da verujem da prodaju ovakve stvari. Mislio sam da su medvedi zaštićena životinja. Inače ovo nema da se kupi kod nas. Tražio sam. Šta je ovo belo? Wow! Podsjeća me, iskreno vam kažem, na kulen. Ima čudan neki miris. Ajde da probamo ovako bez hleba. Evo vidite kako izgleda. Znači masno je. I mi se ruke tresu. Živeli. Žuljak. Wow! Ima baš lep ukus. Inače za sve vas koje vas zanima, 36 grama proteina na 100 grama. Tako da je ovo jedna od hrana sa najviše proteina što sam ikada jeo, 36 grama na 100 grama mesa, piletina ima mislim 20 grama. Tako da je duplo jača. Wow!
Kao da je jedan kvalitetan kulen, tako se osjećam. Inače što se tiče cene, nije bilo jeftino. Wow. Evo da stavimo, znači, još ovo. Evo ljudi. Eto. Znači medveđe meso. Ne mogu da verujem da jedem medveda. Inače, vidio sam klipove što su naši kolege sa YouTube-a snimali sa medvedom. Nešto su postali popularni medvedi u posljednje vreme. Svi nešto snimaju. Tako da eto, snimio sam i ja, samo što sam ja pojel. I ovo ima fenomenalan ukus. Znači, iskreno, najkvalitetnija salama što sam ikada jeo. Znači ljudi, to je to, pojeo sam. Neću sve da pojedem, zadržat ću, jest ću posle. To sam samo čisto ovako sa vama zajedno da isprobam. Tako da eto, još jedan put. Medveđa salama, ostavit ću ja u deskripciji link ako hoćete vi ovo da kupite, 36 grama proteina ima, tako da sve vas koji vežbate, ovo je odlična stvar. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog današnjeg klipa, sva sreća nije imalo potrebe da pozovemo hitnu pomoć. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like, pišite dole u komentare neke zanimljive izazove, eksperimente ili neke čudne proizvode što bi želeli ovako da kupim i da isprobamo zajedno. Tako da to je to. Ništa ljudi, hvala vam puno što ste pogledali ovaj klip. Vidimo se u neki drugi.